Dobar dan. Čime ćeš nam se predstaviti? Znači, ovo je moj bicikl. Dobro, tu si. I radim, evo, piruete. Može biti bolje, sam da nije sklisko tako. Ja. Urede. Dobro, ako treba, mi ćemo iz betonira za tebe. Pa hoćemo. Pa jel da, hoćemo. Opraštamo ti sve ove pogreške. Mislimo da je stvarno zbog podloge služenog prostora. Malo je igrala trema, nije baš jednostavno. Ali mislimo da imaš šanse pokazati u finalu još u boljim uvjetima, bolje točke, bolje te bravure, što to već je. Hvala. Tako da, simpa je to, jel da? Totalno. Ja kažem da. Hvala.